Nakon sinoće emisije gledanje snimaka u koje je Dalila Dragojević imala slom, njen bivši suprug Dejan Dragojević požalio se Mikiju Đuričiću kada je rekao da želi da je pomogne. Dejane, ona je prsla, rekao je Miki. Zato mora neko da je dozove pameti. Ja sam imao periodične situacije sa njom. Meni se žalo da se okrenuo neko koga sam voleo da preživljava te reči. Mene je to raspadalo na sve strane. Ja znam kako se osjećam. Imao sam nervne slomove. Sada sam svestan sebe i znam šta me čeka. Ali onda vidim nju samu. Ja moram da je zaštitim, govorio je Dejan. Ona nestaje zbog celog tog ponašanja. Zbog svih tih stvari ljudima padaš u očima. Mi znamo da je ti voliš, ali je ona tebe povredila, rekao je Đuričić. Nelogični su moji postupci. Ja sam svestan toga. Ja podržavam mišljenje pozitivnog i negativnog, dodaje Dejan. Ti se menjaš, stari Dejan bi rekao šta ti meni govoriš, puši kurac. A ti sada lepo objašnjavaš se. Dalila je bezobrazna i loša. I veoma namazana, rekao je Miki. Znam ja sve to, ali mi nije sve jedno. Bila je ona situacija kada je Tomović imao ono sa Subotićkom i David koji je urlao onda. Iako nismo bili u dobrim odnosima, ja sam hteo da dođem da ga smirim. On je moj i ja za moje radim sve, rekao je Dejan.